Ovako čuvaj, nemoj ispravljati motor. Znači tako. Krenu u akciji. Gdje ga nađe i kad ga nađe. Umori, umori, polako. Da li će izaći, da li neće, ako Bog da. Je li velik? Je, dobar. Gdje ga nađe? Evo ovdje, to je meni. Boga mi si sretan. Kao se pomjeri i kad li šta li? Kareko da probam. Dobro, dobro. Samo polako. O, dobar, dobar. Dobar, provirio je. Zatišje malo, zatišje. Dobro se bori. Odlično se bori, pune snage. Boga mi, brzo će mušice se pući. Mislim, mrda, ali ne prema meni. Ja mislim da ga zakačilo na dodatna trokuta što sam postavio. U čemu? Vidit ćemo situaciju. Kako mi je visoka ova glava do... Ajde. Gledaj ga, vidiš li ga tam? Daj ga malo potrebiti. Vidio sam. U, dobar, dobar. Ima 5-6 kila. Ima. Mamere. Ništa nije manji od tvoj. To je to. Zato je toliki otpor trupa. Baš je čvrst. Neću da ga silim. Pa ja.
fino, mi plaći, fino se i ponaša, boga mi je jak. Pojak je on, kako se fino motaška, pravilno. Neće da dođe. Dobar, dobar. Neka, neka. Evo, riba je tu blizu, ali je povelka. Zambala, vidiš ti ribu, Zambala? Vidiš što vidiš? A? Ja vidiš. Gdje ti? Ano ga, ano ga, vidiš? Vidio sam. Od Zambala. Pođu. Pođu. Gdje si ja? Nije na opaku, što je dobro snim. Da sad opet snim. Dobro snim. Da. Kad je se to desilo? Kad malo prije. Dobre. Nastavit ćemo video. No ja. To je meštinji zbog baterije, što je zvala. Čovječ. Boga mi ti mene otrije se. Koliko je to pojena? Da mi je on dobro uzeo i to ovu velku. Dobro. Da vidim ide. Ide. A? Burica vam, crveno ovde. To. Ja ću video šta staviti. Gdje je Zamba vam? Od Zamba. Od Zamba. Dobar čovječ. Vidi, sve imam ja tu kadar. Vidi se dobro. Vidi. Možeš da približiš ovako. Ne, je vezi. Vićeš, nije ovdje loše. Par momenata nam bit će... Izgubim te iz ovoga aleta. Od Zamba, od vam. Nam je dobro ja. Dobar. Malo nije čudo. Sad prije sada. Ugazi još malo dole. To, majstore, boga mi. Moamere, mislim da je malo i veći od tu. Dobar. Ja sirka. Samo drži tako vodoravno, mogu. Da. Znači... Od 30 kulikonca... Zambica ga malo liska. Moj sretni silikonac. Jel ona je velika ili trokuka? Velika i trokuka. Boga mašala. Sezona je krenula. Aj sad pritisni tu na kameru u sredini. Ne. E tu da uslikaš. Eto vidiš. Ne, to, tam to da uslikaš. Aj uslikaj.
Jel uslikao? Jest. Ajde još. Aj dole prema vodi. Čekaj. Zamba. E, pošto mi je kamera pri kraju, napravit ćemo jednu odjavicu. Ja i Husu vas pozdravljamo. Bistro.